Može. Dobro večer, ljudi moji, dobrodošli u moj show. Danas ćemo otvoriti ovu samo jednu kesicu i evo moj album 2019. Imam tu puno duplikata. Evo, sad ću da vam pokažem samo da skupim. Izvidite, evo, duplikati, ovo, i ne moram toliko da vam pokazujem, samo ću eto otvoriti kesicu i staćemo na dobro. Dobili smo nekog već, to je Lemar, nekarka zlatva, Lemar, duplikat, duplikat, duplikat i duplikat. I čao! Hvala na gledanju, DJ. Hvala na gledanju i čao!